Dobrodošli u još jedan IDJ Tube News. Slušajući vaše predloge koje ste nam slali na društvenim mrežama, odlučili smo da napravimo i top 6 listu najzgodnijih influencerki. Liste top 6 su vam se vrlo dopale u periodu oko Nove godine, te smo slušali vaš zahtev i istražili koje influencerke mogu da se pohvale izvejanim telom. Sabrali smo i vaše glasove i došli smo do rezultata. Zato u narednih par minuta saznajte ko se našao na ovom spisku. Krećemo od mesta broj 6. Antonina Lukić od kada se pojavila izaziva veliku pažnju na našoj sceni. Ona se našla na ovoj listi u izboru od 30 devojaka, a vaši komentari za nju su bili najčešći da je na njenom tijelu sve skladno i u proporciji, te da važi za jednu od najzgodnijih. Antonina se našla na 6. mestu i zbog toga joj čestitamo. Po mišljenju mnogih, Marija Žeželja trebalo da se nađe i na nekoj poziciji više, s obzirom da se ona bavi i manekenstvom i vrlo vodi računa o svom izgledu. Međutim, čini nam se da su se njeni fanovi malo uspavali i da zbog toga ova influencerka nije dobila bolje mesto na našoj listi. Ali ono što ne možemo da osporimo je da ova mlada youtuberka ima sjajne videe na temu zdravlja i fitnessa na svom kanalu, te da tajnu svog perfektnog izgleda nesebično deli i sa svojim pratiocima. Nedavno se pojavila na našoj sceni i sve je oduševila svojom figurom. Ona je do skoro bila devojka popularnog influencera Bake Praseta, kako je i javnost saznala za nju. Mnogi su oduševljeni njenim izgledom i ono što je neminovno je da se ova devojka vrlo trudi da održi svoju liniju. Marija Gnjatović se smatra za jednu od najatraktivnijih zbog svoje pozadine. Ona svakako najčešće stavlja fotografije gde ističe svoju figuru. A ono što će mnoge devojke razočarati je da osim što se ona trudi da održava svoju figuru, za dobar deo njenog izgleda je zaslužena i genetika. Svakako Mariju ste izglasali da se nađe na visokoj 3. poziciji i mi na tome čestitamo. Dunja Jovanić je po mišljenju naših pratioca dobila veliki broj komplimenata na račun izgleda. Najčešće su pisali da ona ima sve: visinu, duge noge, vretenasto telo i idealne atribute. Vaši glasovi su je doveli na visoku 2. poziciju i zbog toga čestitamo, jer osim što je jedna od najuspešnijih, dobila je titulu i jedna od najzgodnijih na našim prostorima. Na prvom mestu sa primetnom razlikom u odnosu na ostale našla se Ema Radujko. Moramo da priznamo da su njeni fanovi bili vrlo vatreni kada je ovo glasanje bilo u pitanju, te su svoju omiljenu influencerku izglasali i kao najzgodniju, s čime bi se i veliki broj vas složilo. Emu ćete često videti u teretani i kako vodi računa da sve bude na svom mestu. Ženski deo publike je nju stavilo na prvo mesto upravo jer ih inspiriše da rade na svom telu.